Nakon sednice Upravnog odbora Fonda solidarnosti, na kojoj je odlučeno da 184 radnika budu isplaćena, znači da im bude isplaćena minimalna zarada i za isti taj vremenski period povezan radni staž, Fond solidarnosti u skladu sa svojim pravilima organizuje u četvrtak podelu rešenja svim tim radnicima i podela će biti izvršena u sali Doma sindikata u četvrtak 6. oktobra sa početkom u 11 časova. Ja apelujem da svi radnici koji se nalaze na spisku koji je istaknut na ulazu na portalu Saveza sindikata opštine Pirot obavezno dođu jer će rešenja biti uručivana lično samo radnicima. Sa sobom treba da ponesu ličnu kartu i karticu tekućeg računa. Radnici koji su u međuvremenu promenili tekući račun, molimo da izvrše kopiju kartice i prilikom uručivanja rešenja dostave Fondu solidarnosti kopiju važeće kartice. Takođe apelujem da svi radnici koji ovoga puta nisu na spisku ne dolaze i ne prave bespotrebne gužve, jer će o daljim isplatama blagovremeno biti obavešteni preko sredstava javnih informisanja, a najverovatnije će i direktor fonda Jablan Obradović reći dalju dinamiku isplate ostalim radnicima koji su se prijavili Fondu solidarnosti za isplatu 9 minimalnih zarada.